sam nekih 700 km danas. Vozilo je jako vrućina, iako sam desni prozor otvorio, tako mi prija. Ali je vani temperatura preko 38. Koliko je onda vozilo, ne znam sam. Jeva sam čekao da dođe na Iriški venac, da se malo odmorim. Da se osvežim. Jao, što je fino, višnje. Ja sam imao devojku višnje. Ovo je jagoda. Kako nije višnja. Uzeo sam znači jagodu i limon sok i smo ručan, ovo mi je ručan. Kako je na Fruškoj gori lepo. Prijatno da se sjedi, da se odmara. Ja sam čekao da dođem na Frušku goru. Jako veliki hlad i priroda. Tako da je ugodno da se sjedi i odmara. Za osveženje, to je plus. Imam želju da na Fruškoj gori odradim više treninga, više seminara, demonstracija, pošto je ambijent jako divan, pozadina, zelenilo. Ispred mene je drvo, jedno, dva, znači dvoje. Znači ja ću se zaljubiti. Jako brzo. Neku lepu macu. Auto imamo. Dakle, kola imamo. Dobro ide da udarimo drvo. Dobra muzika. I pravac u životu. Na Fruškoj gori ima neki jezero, jako dobro, ja sam čuva. I voleo bi da posjetim to jezero i da se kupam. Jao. Tri košlje sam preznojio. Jao. Kažu mnogi da mi sportisti jedemo neumoreno. Malo više. Znači ne jedemo na deke, na miligrame, nego jedemo na kilograme. Znači nama, recimo, dvojici, kad izađemo, mi naručimo 2 kg mesa, mongolice, pošto je to meso biftek jako dobar, kaloričan. Četiri litre kisela vode, krompira, salate, svih vrsta. I onda tručamo. I kuvari i konobari se krste. Kažu, ovi nisu zdravi, abnormalno jedu, nešto nije u redu. Dobro jedi se mora. Smoki dobro. Smoki bandit. Riki, riki. Od kikirike zna da skoči Miki.
Tako da je tu lepo. I mogu samo da mi mnogi zavide što uživam. A ovaj vetrić kako prija. Možda malo da spavam na klupi. Neki pola sata. I onda idemo dalje. Ne možeš, kada čovjek umora, ne može da jede. Umora. Jako mi je srpio umora.